Dakle, molim vas, dve prijateljice, samo ovako malo, ovako se okreni, ovako da može lepo da snimi. E, ukrstite peškire. Tako, čekaj. E, znate za ovaj peškir challenge, probajte da se izvučete, ne puštajući krajeve. Čekaj, stani, hoću ja ispod. Ajde, idu ovaj. Da se okrem ja. Čekaj, dole. Dole. Ne, moraju ruke, ne, Anđela, ne. Ruke treba da su nam dole. Jesi vidio? Stavi treću ruku ne. U levo. Aj, čekaj, aj čučim dole. Ne, ruku. Dobre ste, ovo je sasvim okej. Aj, siđi dole. Ne, preko ovoga. Pijemo se, mrti, A šta radite? Spusti ga. Aha. Dobro. Sad ja moram pokud tog. Ne, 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 mojde izlaziš. Dobro. Samo ja moram po tebe. Moram ja da uđem po tebe. Ne, ustani. Uđi, ajde. E, to je to. Čekaj. E, sad, čekaj. Ali nije još gotovo. E, kad smo radili to. E, sad, idi dole. Sad idi dole. Ne, iza, iza, iza. Čekaj, vi kao znate poru da se ispete. Ne glavom, ne, ne telom. Pa čime? Pokrini se gore. Ustani, zašto čučiš? E, rukama samo. Rukama, Anđa. Znači, ja mislim... Ovo je maltretiranje mene. Ne, vidiš kako ja stojim, Anđela. Ne, tvoje ruke treba budu iza tvog tela. Aj, ja mislim da je ovo ne može. Oh. Ali njih dve će se uvezati, brate, neće moći da ih otpust. Ne tako. Ruke dole. Ona mi stiska, ne mogu da diše. Ja mislim da ovog van sudskog poravnanja nema ništa po fikciji. Vidiš kako su moje ruke iza? Dobro. I tvoje treba budu iza. Evo iza su. Kako može iza? Tako je, bravo. Šta sad? Dva dana, šta sad? Ne, iza treba da budu, Anđela. Pa iza! Ne, ali sa sve peškirom. Pa evo ga, ne može više, imam veliko dupe. Tako je, bravo, bravo, bravo. To je to. To, bravo. Stavi iza ovako kao ja. Stavi tako. Eto, tako, bravo. E? Okej, se predajete. Ne. Kake fore. Kake fore. Kake fore. Kakav timski rad, reci. Izvolite, sedite. Dale ste sve od sebe. Sve od sebe ste dale. Sve od sebe ste dale, ali nažalost niste uspele. Probajte kod kuće, nemojte gledati rešenja na društvenim mrežama.